čestitam, protiv vas nismo mogli, odigrali ste fenomenalno, plan uvek igra u Pirotu dobro. Da, odigrali smo jednu jako tvrdu utakmicu, dobro smo spremili utakmicu, u prvo poluvreme nije baš išlo kako treba, u drugom smo popravili bukvalno sve, izašli sa čionice, odigrali što treba i zasluženo mislim dobili. Čestito bi ekipi Pirota na fer i korektnoj igri. I ovim ljudima što su došli ovde u salu, stvarno je fenomenalno igrati ovde, atmosfera je super. Da li su vas negde ovako ispratili aplauzom kao u Pirotu? Ne. Zato specijalno pozdrav za navijače, zahvalio bi se. Super su, znači. Fer i korektno. Vama svaka čast, evo vam rok. Hvala. Bravo, srećan put.